I ćao ljudi, ja sam Rore i ovo je prvi video na kanalu Brothers in Games i sad ću ukratko da vam objasnim šta se radi na ovom kanalu. Uglavnom na ovom kanalu snimamo ja, vidjet ćete Aki, Filip, Jovan i Andrija. Ako budemo dodali još neke članove, za to ćemo vam reći. Uglavnom na ovom kanalu će biti daily uploada, tako da sutra očekujte video. Uglavnom ćemo se baviti gameplayem, a kasnije možda i nečim drugim. Što se tiče za sada, to je uglavnom Fortnite, FIFA, Just Cause i vidjet ćemo šta još. Uglavnom, to bi bilo to, ovo je bilo čisto samo neko kratko obaveštenje što se tiče ovog kanala, a mi se vidimo onda sutra u novom klipu, a do tada, ćao!